Profesore, ovo ste rekli da će biti na kontrolnom i da će iznositi 35% naše ocene, je li tako? Tako je, Gudi. Izgleda da me je ipak neko i slušao. Ne brinite, profesore, ja vas uvek slušam. Vi ste najbolji profesor. A šta ti kažeš na poslednju epizodu? Meni je bila baš dobra. Znaš ono kad se pojavio... Tišina tamo. Šta imamo danas za ručak? Jao, pa izašla je nova igrica koju sam čekao. Moram sad da se vratim da je isprobam. A večeras je i filmsko veče sa Gudijem i Ćurijem. Profesore, kada ćemo opet da koristimo epruvete i radimo eksperimente? Pipi, ovo je čas istorije. Psst, Ćuri. Šta? Jel tako da smo imali za domaće formule na 65. strani? Zar ovo nije čas srpskog? Ne, pa ovo je fizika. A, svakako ne znam, nisam uradio domaći. Bravo, Ćuri, 5. Šta? Kako?